Zdravo svi, dobrodošli na moj kanal. Danas sam tu sa novim videom i danas je tu Girl Talk ili ti video u kome zapravo pričam o nekim zanimljivim temama koje mogu nekome pomoći. Mogu vas samo navesti da prosto razmišljate o nekim temama, što je nekad apsolutno dovoljno. Bukvalno je nekad dovoljno samo shvatiti da možda nešto radiš pogrešno, pa polako. Imamo prosto sve vreme ovog svijeta, znači nije ceo život da te neke stvari promenimo ili da drugačije uradimo. Uglavnom, video, tačnije knjiga koja je bila inspiracija za ovaj video, jesu 4 indijske mudrosti koju sam počela da čitam pre par nedelja, prosto vlogu si u toku tako da nisam završila, ali ću danas spominjati 2 indijske mudrosti iz te knjige. Inače, kada sam krenula da čitam, pomislila sam kao, pa čekaj, ovo nije ništa specijalno, knjiga ko knjiga, ništa novo neću naučiti. Međutim, jedno je kada vidimo neku stvar i pomislimo kao, pa da, ovako treba živjeti, ja to znam. Ali mnogo drugačije je kada je uzmemo i zapravo vidimo koja je neka primjena te knjige, kako to objašnjava neko drugi. Zato ja volim da snimam ove videe iz razloga što volim da čujem isto i vaše komentare. Mnogo je drugačiji pristup, drugačije mišljenje, prosto svako je odrastao u drugačijoj sredini. Samim tim, uvek ću ja pričati, detinjstvo je najvažniji deo života. To je zapravo vreme iz kog najviše ljudi vuče traume. Neko leči te traume iz detinjstva ceo život. Znači, desi vam se nešto u prvih 10 godina života, vi narednih 50 prosto provedete proživljavajući to. Ne mora to biti sad neka trauma da idemo prosto u ekstrem, već nešto što, eto, nekom je ponavljao možda ceo život, a možda nije baš bila dobra rečenica za reći deci. Ja sam svakako neko ko, logično, mislim sada decu nema, ali generalno ova tema odrastanja i svega što može da vam postane, da vam pomogne da budete najbolja verzija sebe, zanima me naravno pre svega zbog mene. Ja sam neko ko mnogo je morao da radi da dođe do ovog momenta sada. Kada sam došla na YouTube, ja sam već donekle bila, pa nisam bila ni malo formirana ličnost, ali otprilike nekako vidite samo 10 minuta u toku dana i to je to. Mnogo, mnogo rada je trebalo da dođem do tog momenta da sam smirena, da sam se borila sa raznoraznim vjetrenjačama koje vremenom nisu pobedile. Pobedila sam ja u tome, zbog toga mi je jako drago i želim da ovaj video i generalno, znači Girl Talk, ostane kao neki format koji ćemo koristiti u ovoj 2023. godini. Ne bili smo više pričali o raznoraznim temama, tako da ukoliko postoji nešto što vas zanima, napišite ispod, pošto kod nas ne postoji ni jedna tabu tema. Ono što znamo svi i što ću ja uvek spominjati kao logičnu stvar jeste da svi znamo brzinu ovog života, broj obaveza, dešavanja prosto u jednom danu prosječnog čoveka. Zasigurno mogu da tvrdim da neko pre 20 godina apsolutno nije imao toliko obaveza koliko mi imamo danas. Čak ne mogu reći za neke stvari da su obaveze, ali prosto aktivnosti. Danas prosječan čovek mnogo manje vremena provodi kod kuće, mnogo više radi raznorazne stvari. Ranije gledala sam, to je bilo neko istraživanje u okviru kursa koji sam završavala, gdje recimo prosječan čovjek isproba, reći ću vam na primjer, 3 do 4 sporta. Vi danas isprobate tenis, padel, košarku, odbojku, fudbal i sve to isprobate samo u jednom, na primjer, ili 2 razreda osnovne škole, što je jako mnogo. S druge strane, to je super, napredujemo kao ljudska rasa, sve je u redu, ali prosto taj osjećaj da se osjećate preopterećeni, ko zna kog razloga, ono samo ulaskom na Instagram, pa se nekad osjetim kao, čekaj, ne mogu, stvarno ne mogu ovo danas. Upravo zbog toga ja razumem pad čitanja knjiga, meni je to normalno, iz kog razloga to moram da kažem, zato što ja znam, najlakše je da sad sedam ovdje i kažem, ne, moramo svi čitati knjige, knjiga dnevno, ljudi. To nije realno, ja ću to zauvijek pričati zato što ne volim da neko sedne ispred mene i sad da mi soli pamet o nečemu što prosto nije realno. Znam da nekad mnogo često naši idoli ili ljudi prosto koji gledamo budemo u fazonu koji jako mi se dopada taj život, ovo može biti zanimljivo, kako ona može sve, volim da je pratim i slično. Mnogo lepo kada vidite te nemoguće stvari i to vam budu neki ciljevi. Ali nekako mislim da je sad došlo vrijeme da ti ljudi koje gledamo budu ljudi koji na neki način prikazuju stvari realnije. Sad, šta to znači? To ne znači ono čime se bave mediji već godinama, da li je neko photoshopirao sliku ili nije. Zaista mislim da smo mi kao te neke nove generacije prevazišli taj nivo fizičkog izgleda, da li ovo je ovako, ono je onako, ko nije prosto mora da se vrati unazad i da radi na tome, ali više pričamo on o uspesima, jer konkretno se sad nekako to poredi, ko je koliko uspeo, šta je završio, gdje je otputovao, ko je više zemlje posjetio i sl. Ja tako kad imam slobodno vreme, kada imam tu, iskreno da kažem, sreću i slobodu da imam vreme da čitam knjige, jer stvarno mislim da to danas morate, mislim morate,
postoje određeno vreme koje mora da se odvoji na to. Nije kao, e sad ja imam slobodno vreme i baš ništa drugo nemam što sam planirala da radim, nemam prijatelja, nemam ništa, sad ću baš da čitam knjigu. To se nažalost ne dešava. Uglavnom, neću prepričavati knjige u ovim videima, već ću nekako pričati sa vama o tim zanimljivostima koje sam pročitala, koje su meni simpatične, uvijek ću ostaviti u opisu da vidite koja je knjiga u pitanju. I odmah, ja to uvijek moram da kažem. Zato što je nešto napisano u knjizi, to nužno ne znači da je to nešto tačno. Šta više danas, više nego ikad, postoji toliko knjiga koje su napisane čisto radi toga da bi bile prodate. Logično, znači proda se novac i tako dalje, kao i mnogi filmovi i serije koje nemaju ni jedan momenat edukativnog sadržaja. Šta se to znači? Ne govorim sa to i kupim enciklopediju, čitaju, ne stvarno, to neću raditi. Već govorim o knjigama koje imaju neke upitne stavove, koji možda nisu ispravni za vas i vaš život. Prosto toliko ljudi na ovom svetu drugačije će ljudi da razmišljaju i nekako da sa tim idu kroz život. Svakako kod mene uvek se osvrćemo na ono što je važno, izlačimo ono što je pozitivno, te delove koji se meni lično ne dopadaju, ja ostavljam po strani i pričamo o tim nekim zanimljivim tema. Kao što sam rekla, današnja priča jeste vezana za 4 indijske mudrosti i u pitanju je knjiga od Caroline Frizu. Pretpostavljam da većina vas zna šta je burnout, moguće da je većina, nažalost, to osjetila, a to bi bilo otprilike sagorevanje nakon preopterećivanja našeg i tela i uma sa svim živim. Ukoliko ste na fakultetu, verujem da ste imali one faze da više puknete. Gde ne znate da li u jednom momentu da sednete da plačete ili da se smijete, jer to stvarno nije normalna količina obaveza koju imamo u nekom momentu. I onda koliko god sve radite na vreme, mora da se desi, mislim čovek ste, logično je, gdje ste u fazonu, ja stvarno ne znam da li da sad sedim, da li da plačem. Ili da nastavim sa završavanjem tih 600 obaveza od kojih samo neke možda vas čine zapravo srećnim. Uglavnom, današnje društvo je tako napravljeno da smo mi vaspitani u cilju da dođemo do tog nekog društveno prihvatljivog statusa. To mi ona uvek priča. Vrtić, osnovna škola, srednja, pa fakultet, pa master, pa ajmo sad zauvek da studiramo. Mislim, to bi samo značilo da vidite redom i da štiklirate te neke forme. To može biti dobro. To stvarno može biti odlično ukoliko vas to zanima i ukoliko niste preopterećeni time. To mi je ono upisivanje u početku i u muzičku školu. I na jedan sport, na drugi sport. Uči onda privatno kao engleski, pa još jedan jezik. Pa ima i dodatnu matematiku koliko pisaš, ne znam šta. Ja sam neko koji je cijelog života tako imao 6 obaveza i meni je to okej. Moglo je drugačije, ja nikad ne bih menjala ništa što se mene tiče u tom smjeru, ali možda da sam manje obaveze imala, možda ne bih osjećala taj burnout godinama. Znači godinama, ako negdje ovdje maksimum, ja natovarim ovdje. I naravno da vi i vaše tijelo se osjeća prosto hronično umorno i to traje i traje i traje. Kako bi se uklopili u taj kalup normalnosti, mi imamo jednu listicu, znate, kogod ih pravi, evo ja ceo život žena lista, ovako listica i onda štekliramo, ovo smo završili, ajmo sljedeće. Španski A1, ajmo, italijanski B1, ajmo, i tako dalje, i dalje, i dalje. E sad, u mom slučaju to nije došlo na ovaj nivo, ali ova žena u knjizi priča o tome kako je došlo do momenta da se osjeća kao robot. Razmislite ujutru kad krećete na fakultet ili na posao, vi ste kao robot, ustanete, ajmo sad, šta je prva stvar koju radite, da li uzmete telefon, ili hoćete to u kupatilo, operete zube, stavite kremu, našminkate se, da li ste u jednom momentu pomislili šta to radite? Meni je to bilo jako nezgodno tokom fakulteta, ja sam bukvalno znala da ne spavam do 5 ujutru, ustajem u 7 za faks i odem ovako kao zombi, operam zube, završim što imam, pokupim sve stvari, izađem iz kuće i tek tad na izlasku ono, zaplakne vas vazduh i upoznam se kao ok, sad idem na faks i to je to. Osjetite se kao da ste podešeni na neka automatska podešavanja koja se dešavaju svako jutro i nemate taj, to je ona, to je stvar što se tiče svesnosti. Pogledajte video novogodišnje odluke, pričam o toj svesnosti, koliko je jako važno da u svakom momentu ja budem svesna šta ja radim s ovom rukom, što ja vrlo često nisam. Vrlo često mi se desi da, na primjer, znate ovo mlataranje kose, to je sve nesvesno. To je, jer da je svesno, ja sigurno ne bi čačkala kosu 650 puta, sigurno ne bi možda mlatirala to riku, evo ta nesvesnost u razgovoru. Meni se to dešava non stop. Ova žena, znači svako jutro bez jedne svesne misli, samo štiklira sve to što je na listi. Ono što je tu najgore, nije problem ta nesvesnost, već što sve to radimo bez trunke i zadovoljstva. Morate da padnete jako nisko, da biste shvatili gde ste, da shvatite da morate da se probudite. Kod mene je to bilo stvarno u jednom momentu, tek sad to vidim, što nisam primećivala.
Znate, imate različite periode u životu. Ja u jednom momentu sam shvatila da me materijalne stvari stvarno ne čine srećnom. Kako da kažem, meni bi bilo strašno da ima ni snima Kim Kardashian kada je upadne dijamant, ono vrišti, plače. Strašno je, naravno, jako je to skupo, to je ispalo, katastrofa, nema ga više, ali šta da radimo? Mislim da ću u svakom videu ponoviti onu rečenicu da sve što imate i što je materijalno, vi ste samo pozajmili za period koliko se živi, jer kasnije to prosto preuzima neko drugi ili prosto taj predmet gubi smisao. Ali isto tako, nemojte da dozvolite da vas to protiv materijalno svega, da nemate nijedno zadovoljstvo u svom životu. Ja sam meditovala sad pre neki dan video, videli ste, kupila sam poklon sama sebi, robot za kuhinju. Neki ljudi su se oduševili koliko sam ja oduševljena tim robotom, kao da ga želim čitav život. Bukvalno sam ga videla pre 2-3 nedelje i rekla, ok, to ću sebi da kupim. Ali mene ne čini taj aparat srećnom kao srećnom, ne. Ja već u glavi imam to da će mi doći porodice, prijatelje, da ćemo mi da kuvamo, da ćemo da pravimo nešto i da će ceo taj robot da dobije neki novi smisao. A ne da vam ja kažem, uf, evo ga robot i to je to, ja ga imam. Isto kao što za mnoge ove torbe, na primjer cipele i slične stvari, stvarno ne mogu da kažem da sam ja sad jako vezan i ja šta ću. Naravno, radila sam, zaradila sam i to nije stvar koju ću ja sad da uzmem i da bacim sa terasi i to je to. Ne, ja te stvari nosim. Ali mnogi, na primjer, haljine, kao što se čuvaju venčanice, sve što nešto, podsjeća vas na neki određen događaj. Ja sam neko ko prosto u ovom poslu dosta dobijam PR paketa, isprobavam proizvode i svašta nešto. U jednom momentu sam došla do toga kao, ma okej, još jedan PR paket postavim pa 2-3 dana ne otvorim. I onda sam se setila, šta si radila na početku? Sjeti se kada ti je to bio stvarno, ne mogu da kažem baš san, ali nešto što bi volila da dobiješ. Nezgodno je što se stvarno zaludite. Evo, ja sam neko ko se zaludio, dobijem nešto i budem fazonu, aha, dobro je, super, ekstra, to je to. I onda sam se vratila i rekao, stani, mala ja, sa 12, 13, 15 godina bi rekla, wow, pa čekaj, ja radim sa ovom firmom, radim sa nekim kompanijama koje ja volim godinama, o kojima sam sanjala, eto, ajde tako da kažem, da radim nekada davno. Jednako hoću da se vratim unazad i da uvek razmišljam šta bi mala ja rekla. Okej, ona sigurno nije znala sve što ja sada znam, ali nekako ti osjećaj unutra mislim da su bili mnogo čistiji. Čak ne toliko ni čistiji, već je tu bilo zadovoljstvo, zato što kada proživite mnogo, te neke male stvari ne mogu toliko da vas, da se osjećate srećno. To sam možda i pričala u jednom videu, pričala sam sa drugom i pričala mi kako sad putuje u neku zemlju u kojoj nije bio sav srećan, pakuje se 7 dana unapred, jedva čeka da ide i to, a ja sam pozvano, jao, idem sutra na aerodrom, da li je realno ponovo? I onda rekao, stani, ajde gledaj kao da je ovo iskustvo po prvi put, pa budi srećena. Pa kaži, wow, idem da se čekiram, čoče, idem na aerodrom, idem da letim u drugu zemlju. Pa šta ću novo da isprobam? To je problem kada živite negdje. Ja tek sad shvatam koliko je, na primjer, Milano, nisam toliko obišla. To sam ja smatrala kao jedan grad daleko od kuće, nije sad bilo nekih ludila i tako toga da se obilazi koliko, na primjer, sada ima u Madridu, ali kad promenite stav, sve će u životu da vam bude bolje. Nekako i kad sam ranije u Beogradu bila, jo, pa ne mogu ovdje, ne volim ni jedan kafić, pa ne volim restoran, pa bila sam tu 1000 puta. Pa šta? Ajde gledamo da je prvi. Ajde oduševi se, sad idi ponovo. I od tada ja stvarno počela sam i nesvesno. Kao taj robot, znači najjednom stvar, ja sam se oduševila, vi ne shvatate, tako kada odem negdje, pa vidim porcelanske šolice, pa vidim ovo ono. I dosta puta mi se desi i direkt dobijem poruke od devojaka koji su uzmano, čekaj, kako se oduševljavaš tako jednostavnim stvarima, a sva što si videla? Upravo ta poenta jeste da neću da ja budem ta osoba da čekam da ispred mene sad šta, dovezu auto da 205, ma nije bitno koliko košta, da mi daju najskuplju torbu na svijetu i da ja kažem, ovoj bože, kako je ovo dobro. Ne, ne, zato što će to možda se desiti jednom u životu, pritom je sve jedno da li će se dogoditi, ali ovako na ovaj način, to su one sitnice. Mnogo ljudi ne zna tačno šta je ta sitnica, ja nisam znala, kao sitnice te čine srećan, koja je sitnica? I onda svrstamo na primjer Božić sa porodicom kao sitnicu. Ne, to nije sitnica, to je jedna velika stvar, to je jedan veliki dan koji provodite sa porodicom i dešava se jednom godišnje i ne mogu da kažem da je sitnica. Sitnica je više, evo, moja jutarnja kafica koju ranije, ljudi, nju zanim. Ja ujutru ustanem, klik, dugme, kafa. Nemam nijednu misao kao jao miris kafe. Kad sam počela, ja sam se sad naježila, kad sam počela to da cijenim, da budem u fazonu, ovo je moj jutro, moj dan, vreme za mene, sad mažem kremu, sad uživam. Pričala sam o tome koliko ja ranije uopšte nisam bila fan 651 obaveze koju žena ima. Uradi nokte, pedikir, manikir, epilaciju.
Znači, realno previše stvari. I bukvalno budem u fazonu da li realno svakog meseca ja imam još milion stvari koje treba završiti. E sad, kad sam počela to da gledam, nekaj, to je vreme za mene, rekao, ajde da malo se stopiramo i da uživamo u tom momentu. Jer, opet kažem, kad si bila mlađa, to si želela, možda nisi mogla sebi da priuštiš, nisi imala vremena ili prosto nisi mogla da ideš jer si imala, recimo, 10 godina. Živi smo, tu smo i nemojte da dozvolimo da život prolazi pored nas. Ja to kažem, ja se zaludim i ako čitam svašta, pratim, želim. I isto tako pokušajte da ne zamerate drugome. Kada se živi nesvjesno, prave se greške. U kom smislu? Jako je teško kada nesvjesno živiš da budeš zahvalan, da budeš dobar prijatelj, da budeš prijatan i da budeš nasmijan. Ukoliko naletite na nekoga, a znam i sama sam naletala milion puta na neke ljude koji su stvarno tako bili neprijatni da su mi ostali onako meni, kao zašto, jel sam ja to zaslužila, onda razmišljam, to uopšte nije o meni. Znači, to nije vezano za mene, ljudi koji tračare, koji rade, to nema nikakve veze sa osobom o kojoj oni pričaju. To ima veze sa njima samima, neka nesigurnost koju imaju unutra. Ili da se vratimo na ovu nesvesnost, da li je to vozač, prodavač, nastavnik u školi. Ako žive nesvesno, oni nisu ni svesni koliko su negativni, tačnije koliko se loše ophode prema vama. Ja sam sigurna sam da većina tih ljudi nije vaspitana kada su bili mali da budu loši ljudi. Neće nijedan roditelj da vas vaspita da budete loši ljudi. Vaspitavaju vas u duhu toga da budete dobri, da budete moralni, da budete prijatni, vaspitani, hajde da koristimo tu reč. Međutim, kada ste nesvesni toga gde se nalazite, ko vam se obraća, onda prosto pravite te greške i budete neprijatni prema drugom. Skoro sam čitala neki sajt na kome su žene koje rade u prodavnicama i neću sad da imenujem koje, ali koje namerno prilaze ljudima i bukvalno stoje onako pored vas dok vi nešto gledate i pita vas da li vam je nešto potrebno. I sad vi kažete ne, hvala, gledam, i ona nastavi da stoji tu pored vas. Ne bi li vam smetala, ne bi li ste vi izašli pre napolje? Meni su to toliko neke stvari kao kako to smisliš, zašto to smisliš, hajde da pokušamo da budemo što pozitivniji, koliko se dobro osjećate, ali sad ovo nemojte da bude kliše, koliko se dobro osjećate kada pomognete nekome za najmanju sitnicu. Ja najviše volim, znači kada sretnem da su stranci ili neko pa mi pita kao gde je ovo, gde je ono, ja i kad ne znam, reko čekajte, hajde da izguglamo pa ću da vam pomognem. Bolje se osjećate, znači, s tom najmanjom sitnicom koju ste uradili, a nekome je pomoći. Da se vratim sad za knjigu, pošto ja, znači kad krenu ovi videi mogu da pričam satima, prosto to je tako, ali da se vratim na 4 indijske mudrosti, ja ću sad pričati o prve dve, prosto dotle sam stigla u knjizi, još uvijek je nisam završila, ali nadam se će ovaj sad period dovesti do toga. Uglavnom, prva je donekle nešto što sam ja shvatila tokom svog života i što mislim da mnogi shvate, nego prosto zavisi da li nešto shvatite sa 15 ili sa 45. Mnogo će varirati vaš kvalitet života u odnosu na to kada krenete da radite na sebi. Ono što je jako važno i što treba, to su rečenice koje treba neko da vam kaže da ste mladi, a to je da gledate znakove pored puta. Sve što vam se dogodi u ovom životu je tu s razlogom. Isto tako, ta prva indijska mudrost po kojoj zapravo, da kažem da i oni žive ili zapravo znaju, to nekako usađeno im je to ponašanje. Ja imam drugaricu koja je inače odrasla u Indiji, sa Tibeta, Tenzin, upoznali ste je. I toliko stvari ona mene naučila za jako kratko vrijeme koliko smo bile zajedno, da sve ove stvari koje sam čitala ja zapravo vidim koliko su njoj upisane. Znate, kad je nekom nešto upisano u srcu, tako se ponaša, tako živi, gdje ona nikad ne bi znala možda ni to da mi kaže rečima. U svakom slučaju, mudrost glasi da je svaka osoba koju poznate prava osoba. E sad, šta to znači? Ja sam bezbroj puta ponovila da ne mogu da žalim ni za jedno poznanstvo, ni za jednu osobu koja mi je ikada ušla u život. Bila ona loša, bila na osobu koju ja ne podnosim, ne želim da vidim, ne prija mi, možda mi je nanela neko zlo, ali sam sigurna da je ta osoba morala da bude tu, morala da se pojavi, ne bih li ja nešto naučila u ovom životu. Ja kad sam bila mlađa, ovo sam zapamtila na ovaj način. Znači, gledajte život kao film. U filmu prosto imate uloge koje su jako važne, koje su tu non stop, a imate i sporedne glumce koji se pojave samo u jednom momentu filma, mogu da kažu čak i samo jednu rečenicu, ali iz nekog razloga taj glavni lik to zapamti. Naravno, vi vjerovatno poznajete sve vaše glavne glumce, ali nije loše da tokom života identifikujete te sporedne. Šta to može biti? To može biti u Sex and the City seriji kada Carrie Bradshaw ode na trafiku i kupuje novine na koje je ona i lepo ju se obrati prodavac. E sad, u našem životu
To je sporedni lik, može biti neki nastavnik u školi, može biti neko ko vas maltretira, može da bude neko ko je jako dobar ili neko čiji vi život posmatrate sa strane. Ja isto jako verujem, posebno ovo jer nekako imam kontakt sa mnogo ljudi, baš kroz ovu platformu, ja mogu da verujem da i neko od vas ko dođe u kontakt sa mnom može da bude važan. Znači može da dođe tu iz nekog razloga, da se nekako poklopi, da se naši putevi onako prepliču. Isto tako verujem da je možda baš ovaj video došao do vas, jer nešto možete potencijalno izvući iz toga. Isto sam to rekla za prethodni Girl Talk. Ovaj video je morao da pronađe vas, ili da vi pronađete njega, jer vam je potreban u ovom momentu u vašem životu. Opet, ja iako apsolutno razumem poentu i potpuno ideju šta stoji iza ovoga, nekad je jako teško da prepoznamo neke ljudi i da kažemo baš mi trebaju da naučim taj u neku stvar, baš ja želim da učim u tome da me neko povredi, da mi neko zari nož u leđa. Ma ja to znam, meni se desilo, znači evo već 3 puta, tačnije isti taj čas, istu lekciju sam morala da učim 2 ili 3 puta, ne bi li naučila, ne mogu sad o tim stvarima da pričam, prosto jer su privatne i ne želim da to bude online, ali moralo je da mi se dogodi više puta da ja kažem, čekaj, ajde da sad naučimo da se to ne bi desilo 4. put. Upravo zbog toga srećete ljude koji su skroz drugačiji od vas, koji imaju drugačiju filozofiju života, ponašanje, koji imaju stavove koji vas mogu da povrede, da vas razvodite, da ja nekad stvarno pomislim da li je realno, da neko uopšte razmišlja na taj način, zašto se to događa. Neki ljudi koji su vam recimo nezanimljivi, gde pomislite kao kako ova osoba živi. Mislim kao, ili na primjer kažete, ja ovako da živim, pa ono znam bi bila tužna bre po ceo dan, meni to nije nikakav život. Ali, poenta je da vidite drugog i da naučite da ne osuđujete. Da nemate uopšte taj moment kao kako on, ja ne mogu ovako, ja ovako. To ne može nikad 100%. Jako važna stvar što nas ne uči u školi, jer u školi ili dobiješ 5 ili prosto nisi odličan, u životu nema tih 5, nema odličan, vrlo dobar i slično. Uči. Uči, nema nikog u ovom životu ko će tebe da ocenjuje. Nema nastavnika života, nema nikog ko će da vam kaže to nisi dobro radio, tu si pao. Ne, nisi nigde pao. Imaš ceo ovaj život da učiš. Što više učiš i što više naučiš, neke stvari ti se neće ponavljati. Koliko puta čujete u primjeru drugih ljudi, na primjer devojke koje imaju isti problem sa momcima koji se ponavlja 5 puta. Pa čak i hoćemo da kažemo da je 5 puta problem bio u njima. Hoćemo kažemo da je uopšte bio problem u nekome. Tu nema problema, to je problem što se lekcija ne nauči. Nažalost, isto tako ima toliko žena i devojaka koje odlučuju da ostanu sa nasilnikom. Zašto? To sad nije pitanje na koje ja želim uopšte da čujem odgovor. To je jedna privatna stvar i svako to bira za sebe. Samo pitanje je pokušajte da izvučite šta je tu lekcija. Da li je nešto što vi radite? Zašto vam se ti ljudi uopšte pojavljaju u životu? Toliko ima i tužnih priča i svašta nešto što se događa. Tu je nažalost da to neko nauči. I meni je na primjer mnogo lakše da kroz to percipiram život. Jer u nekom drugom svetu ja bih rekla pa jadan on, pa jadan on, pa ja kako se ovo desilo, pa nije to zaslužio, čekaj. Ajde da ne pričamo o tome šta je neko zaslužio, šta neko nije zaslužio, jer mi to ne možemo da znamo. S razlogom mu se to nešto desilo. Da li je dobro, može da bude, ne mora, šta da se radi, prosto lekcije, život shvatite kao školu i onda vam nekako sve, makar za nijansu, lakše pada. Ja kažem, u mom životu imala sam te neke situacije gde mi se par puta desila ista stvar i gde ja sam bila stvarno, rekao, jel mora ovo da se ponavlja i da svaki put kao nova sezona u seriji, samo su vam drugačiji akteri, drugačiji glumci, rekao, slična stvar se pogađa, hajde da kažemo da ja neću više tako da, nebitno, u mom slučaju se približim toliko ljudima da verujem, ja mnogo nesvesno živim u tom momentu i onda ne vidim neke znakove pored puta, ili ja kažem, čekaj, to mi je rečeno, mora da je tako, a ja svoje oči isključim, rekao, ne mogu sa time da se bavim, ja ću nečim drugim. To je ono da ne možeš da radiš isto i da očekuješ isti rezultat, prosto to nije moguće. I kada to primeriš na svom životu, a ne samo u poslu, jer najlakše, prve mudrosti, prve stvari koje vi pročitate, prvo što ćete uraditi, jeste primenite u svom poslu. Taj posao, koliko god bio važan u vašem životu, mnogo je važnije šta radite kod svoje kuće, jer tamo provodite minimum 8 sati sna plus još dodatno vreme. Koliko god sati provodite na poslu, to nije stvar, nekome čini zadovoljstvo, ali mnogo, mislim da ste srećni kada provodite neke momente kod kuće sa prijateljima i generalno mislim da je poenta ovog života ne rad, da treba raditi na sebi, ne na firmi, na berzi i sličnim stvarima, jer nekako taj odnos i taj način toga da podignemo sebe na viši nivo, na viši, nemoj da osuđuješ, budi bolji čovjek,
ovo su sve kliše, rečenice koje, da li ste vi sad postali bolji čovjek? Niste. Samo je poenta da onako u glavi registrujete neke reči koje vam se možda ne dopadaju, koje ćete možda čuti kod drugih ljudi i reći, ne, ja ne osuđujem. Znate kada čujete, ja pa ona se razvela, ja pa ona raskinu, dobro. To nije moja stvar, bukvalno reč, dobro, šta god. To je nešto što ja toliko razvijete ljude. Evo, znači, mini savjet koji nisam ni planirala da vam kažem. Ali kad god pričam sa nekim i pokušavam na taj način da mi objasni kako je taj neko nešto zeznuo ili jao, kao lošio je akcenat ili pa šta, mislim, kao to nije moj akcenat, mene to zaista svejedno mi hoće, da li treba ja to da ti potvrdim, okej. Uvek kažem, mnogo je normalno je pričati o drugim ljudima i prosto to je nešto što ja ne mogu da shvatim kao tračaranje jer pričaš pa kažeš ja kako je ovo lepo nosila, putovala, ovo mi se nije dopalo, znači skroz je okej da sve to kažemo. Međutim, ta vrsta zlog tračaranja, da li je to ovako ili je to onako, meni se to ne dopada, mislim, nanosi negativnu energiju i sad razmislite koliko zapravo traje jedan ljudski život. Kažem, pričala sam o odlukama. Svi mi mislimo da ćemo živjeti 80-90 godina. Meni je idealno negdje 98, toliko sam planirala, ali koliko ljudi ste sad čuli u posljednje vrijeme da je umrlo sa 30, 40, 50? Vi ne znate da li ste na polovini života, ne znate čak, možda ste pri kraju. Mi to ne možemo nikako da znamo i to je nešto što ljude plaši. Ja kad to kažem, ja kaže, jao, ma nemoj tu negativu, ma ljudi, to nije negativa. Shvati to i onda shvati koliko život potencijalno može da bude mnogo kraće nego što si ti zamislio i hajde da iskoristimo maksimum. Jedina stvar na kojoj možeš da radiš si ti. Jedina stvar koja sutra može da se promeni si ti. Sve drugo zavisi još od drugih ljudi. Opet moram da kažem, nije problem samo u tebi. Ja reč problem čak ne bih toliko ni koristila. Znaš ono, može svaki dečko raskine sa tom zato što si previše ljubomoran. Zapitaj se zbog čega je to. Može to zbog tvog stava. Može to zbog toga što si slušala, na primjer, tetku koja je ceo život pričala muškarci, njima ne treba verovati, oni su ovakvi i onakvi. Onda ti je majka, na primjer, pričala, nemoj nikako, ona ko ti kaže levo mora da je desno. Ceo život, neko te troje, kljuca ti na glavi, nebitno da li su to neki baš tvoji bliski ljudi ili si to pogledala u seriji i sad ti to primenjuš u svom životu, nemoj. Time ćeš da privučeš stvarno ljude kojima ne možeš da veruješ i koji će ti, nažalost, uraditi nešto nažal. Ako si dečko, jer ovo je stvarno girl talk je za svakoga, ako si dečko i svaka devojka raskine sa tom, na primjer, zato što nisi zanimljiv, isprobaj nove stvari, nemoguće da je problem u njima. Opet kažem, koristimo reč problem jer je to neka navika, ali pokušaj nekako da sebe podigneš na viši nivo da sutran to neko ne može da kaže. Nije čak ni da ne može da kaže, možda bi tebi bilo lakše. Isto tako, učiš za ispit, non stop ga padaš. Pa čekaj, koliko ljudi je još prošlo taj ispit? Ne možeš da mi kažeš da nije moguće da se prođe. Nešto ne radiš kako treba. Prosto, kreni od početka, vidi u čemu je problem, konsultuj se sa nekim i slično. Zato ja, mnogo tema o kojima mi pričamo i sa porodicom i prijateljima su jako nevažne, jako dosadne. Ono, da li stvarno nekog zanima šta tačno ti sad učiš na pravu? Vrlo je slaba ta stvar, većina ljudi je prosto pristojni, onda će vas slušati šta pričate. Isto tako kada sretnem neke ljude koji imaju decu, što meni skroz ok, ja obožavam i bebi i decu i sve, i onda vam neko priča, na primjer, jao, moj sin je prošle nedelje išao u vrtić, pa je zaboravio ona, pa je otišao u školu, pa je bilo ne znam šta. Čekajte ljudi, ok, jednom ispričate, ok, drugi put, ali ja pet puta ne mogu da kažem da mene stvarno iskreno zanima to da li je on sad naučio kako se piše 2 plus 2 i da je to 4, a nije 5. Ja sad vam tako daleko kada se prisjetim nekih dešavanja ovako života, ali hoću da kažem da dosta puta pričam o tim nekim tema koje nisu toliko ni važne, ali kao ako ništa, makar pričam o nečem pozitivnom, a ne sad da sedimo ono, kruži sto i hajde da pljujemo sve ljude koje znam. Isto tako ja, ranije sam imala jako definisana mišljenja o nekim temama. Pre jedno 5 godine sam si imala video nepopularna mišljenja i tad sam mislila da je jako cool razlikovati se od većine. Kako da kažem, ja sam inače bila ta osoba koja je voljela debate i sad ja imam svoju. Nebitno, kada je osnovna škola bila i 2012. i ono da li će biti smak sveta, ja sam onda namjerno, ja sam rekla pa bit će, imam onda čovjeka koji kaže da neće i sad se mi tu raspravljamo, govorimo zašto, ja istražujem istoriju Maja itd. Znači, to su neke stvari koje su mene zanimali kada sam bila mala. E, ja sam onda baš zbog tog mog stava celog života naletala na ljude koji idu u skroz drugu krajnost. Ja bih vam dala primere, ali nažalost ne mogu. Znači, ja bih rekla, ja sam protiv toga. Ja nikako, to nikako ne može da se dešava.
I onda dođe mi taj neko u moj život, bude čak i neko ko mi bude prilično blizak ili neko koga ja poštujem i kažem, čekaj, pa možda da razmislim. Mnogo ljudi misli da zna sve na ovom svetu. Ne kažem. Imam ja raznorazne, stvarno prijatelje, ja tokom ovog života sam najzahvalnija na broju ljudi i na ljudima i kvalitetu ljudi koje sam ja upoznala. Ja sam prosto imala, da kažem, i tu sreću životnu da sam mogla da putujem. I u Englesku, 3 godine sam išla i živjela u Milanu i svuda putovala. Bukvalno mislim da imam po neku osobu koju poznajem u većini država na ovom svetu i mnogo sam zahvalna na tome jer ceo taj moment da poznajem više kultura, da imam razumevanje za to, ja sam dobila kroz ta poznanstva. Shvatila sam poruku. Knjiga Alhemičar, jako lagana, pročitajte, cijela poenta je da morate da pratite te znakove pored puta, da ne biste zalutali. Desi se neki ljudi koji znaju tane priče, oni su vukovac u školi, nisu ovo ono. Oni nisu dovoljno osluškivali sve oko sebe ukoliko su oni skroz zalutali i otišli u nekom pogrešnom smjeru. Neko ko postane zavisni, postane raznorazne stvari. Ti ljudi su negde zalutali, možda nešto nisu čuli, nisu vidjeli, otišli su u pogrešnom smjeru. I zato ovdje ja ne želim da pričam o tome šta nas briga, šta se desilo u nekom drugom. Hajde da pričamo o tebi, hajde da pričamo, opa, u meni. Moje to neko shvatanje jeste da bilo koja krajnost u ovom životu nije dobra. Ni moja, ni tuđa. I hajde da budem na sredini. Pritom, ja verujem da pola stvari koje mi znamo su apsolutna laž. Mislim, kako da vam kažem, nekada davno, bez svih medija i svega, ja sam mogla da napišem da je predsjednik ove države bila žena 1905. godine. Nije ni važno, razumete? Da napišem da je kraljica Elizabeta iz Srbije, da je Elon Musk odakle iz Bosne i slične stvari. I ko će to da proveri? Mislim, to su neke stvari, kako da vam kažem, da ste živjeli neko prethodno vreme, mogli ste mnogo stvari da izmislite, kao i dosta prirodnih lekova koji su se prenosili generacijama koji su stvarno bili placebo efekat koji kao ne spadne ti možda temperaturu od toga, ali ti ceo taj osjećaj, ti misliš da se to stvarno dešava. I ne kažem, ja u mnogi te stvari verujem, zato i ne pričam toliko o tome, ali hoću da kažem da ima mnogo stvari koje ja mislim da su jako velika laža, koje su napravljene tu da, eto, da se zanima neka veća masa sa time, jer da li stvarno mislite da ne postoji televizija, da ne postoje svi ti šovi, sve to da bi ljudi tako sedeli kući, pristajali da plaćaju raznorazne poreze, zezancije, da čekaju samo nove zakone koji će doći, da im bude okej što je napolju 200 zagađenost, da ne smem prozor da otvorim i slično. Prosto, logično da sve to postoji, samim tim ne želim da imam baš onako striktno formirano mišljenje da kažem, ma ovo je loše, ovo je dobro. Ne mislim ništa od toga. I najbolje bi ta vanila, ta sredina. To ne znači da nemate mišljenje. Samo znači da ja neću da dozvolim da me vara ni ova strana, ni ova strana. Ne znam. Isto kao što ja ne mogu sad da verujem, mislim, razumem, prenosi se spisi, vrlo je verovatno da je to tako. Mi ne znamo da li smo mi nastali Adam i Eva, majmuni ili ko zna šta peto. Pa ne priča da li je zemlja okrugla, da li je ravna, kako da vam kažem, postoje teorije za da je snimljen u studiju ono kada se išlo na mjesec. Tako da, te sve stvari i sve ovo što se događa u Hollywoodu, pedofilija generalno, ne mogu da kažem da verujem, da mislim da ovaj super osoba, ja ga ne poznajem, ne znam. Mnogo puta mi bude brži jezik od pameti i onda kažem neke stvari, posle razmišljam, pa čekaj, ovo baš i ne mislim tako, ali kao, okej, eto, rekla sam, pa šta da se radi. Isto tako, obratite pažnju na nekoga koga imate oko vas, koga možda zanemarujete zbog uticaja sredine. To može biti neko u vašoj porodici kojega su tretirali kao, ja, ma on, ma pusti ga. Šta ma pusti ga, mislim. Pokušajte da upoznate nekoga. I ja kad sam bila mala, imala sam prilike 10-12 godina i kupovali smo poklone za novu godinu. I kao šta ćemo kupiti tetki jednoj, drugoj, trećoj, šta ćemo kupiti babama, dedama i slično. Ja razmišljam, reko, čekaj, ja uopšte ne poznajem ni svoje tetke, ni svoje teče, ni svoju možda braće i sestre, rođake, razumete dalje. Zato što vi kad ste mali vas nauče, ja vam stižete i porodica, stižete i rođaci i ti si kao fazonu, ma da, ono malo ispričamo o školi, šta ima novo, to je to. Čekaj, hajde pokušaj da pomisliš da su svi ti tvoji rođaci, ta porodica koju možda ne voliš da ti dođe kući, ja obožavam, ja sam tu što se toga tiče izroda, volim sve to kada se svi zajedno skupimo, ali pokušaj da ih upoznaš na način na koji bi upoznao nekog svog prijatelja. Kako se ponašaš kada upoznaš nekog novog i priči tako sa ljudima koji su tebi bliski. U zavisnosti od toga koliko su ti drugi ljudi, kako da vam kažem, radili na sebi, načitani, vaspitani i slično, drugačije će prosto pričati, znam da postoje različite porodice, zavisi ko gde živi i slično. Ali na taj način sam ja, i to je sasvim slučajno, ja sam bila mnogo mala kada sam shvatila i rekla mami kao pa čekaj, ja znam babu, ali ja je znam samo kroz to da je ona baba. Ja ne znam
šta je ona radila, gde je išla u školu, kako je živjela ranije, kakav je njen odnos sa dedom, kako su se upoznali. I tada sam pomislila kao, da li stvarno i svi tako ne poznaju svoje rođake? Da li njih mnogo manje znamo nego svoje prijatelje? I onda mi je jako logično što ima mnogo ljudi koji ne vole svoju porodicu, ne vole da idu kući za praznike. I ja to razumem. Razumem da postoje raznorazni slučajevi, ali vi pokušajte da uradite to što je do vas. Što da ne? Upoznate ih, pa mogu, bože, zamislite da vam budu najbolji prijatelji ljudi sa kojima se još i u srosu. Meni je to stvarno prelepa stvar. I zato ne mislim i ne želim da potpirujem to i da kažem jao, gosti, užas. Ne, vidjeli ste kod mene, ja ceo život kad smo se ovdje useli samo kupujem stvari da nam ljudi dođu pa da ovo bude lepo, pa da ovo... Prosto volim to i mislim da je to poenta ovog života. Bože, koliko sam se ja raspričala, nisam to planirala toliko, ali šta da se radi. Uglavnom, suština te prve mudrosti jeste da generalno sluškujemo i da budemo svesni da svaki susret, ma koliko se on činio nevažnim, može da nam donese nešto stvarno lepo i zanimljivo u ovom životu. Iako možda niste svesni zašto vam se to nešto dogodilo, zašto je to nešto došlo, mislim da će se vremenom otkriti. Mislim da morate da radite na sebi, da podignete sebe na neke mnogo više nivoe, da možete da pročitate te znakove. Kad mi neko kaže kao, pa ja nikad to nisam osjetio, ja to nikad nisam video, pa nisi gledao, nisi bio svestan, ili si, znate ono kad neko kaže kao, pa to je slučajnost. Ma koja slučajnost? Mislim, ja prosto ne vjerujem u to, ne vjerujem da se stvari dešavaju, eto tako, baš slučajno, znate, može da postoji slučajnost u vidu nekih sitnica, ali stvari koje vam menjaju život, mislim da ne postoji tu slučajnost i već postoji nešto što se zove sudbina. Moram još samo dodati da jedna jako važna reč postoji, a to je reč ali. Uvijek postoji to ali. Zavisi gde ste odrasli, da li ste odrasli u jako malom mestu. Ja bih uvijek preporučila, mislim, znam da to prosto nekima i nije moguće, gledajući to kroz upoznavanje ljudi, možda nije loše ako vas nešto navodi, imate neku želju da odete u veći grad, pokušajte da radite na tome i da odete, upoznat ćete više ljudi, naučit ćete više stvari. Hajde da u ovom životu, teške su te lekcije koje se uče, iskreno su teške, ali hajde da naučimo što više, da onda možda u kasnijim godinama nemate baš toliko izazova. Jer ako naučite te neke stvari, ja se nadam da neki kasniji koraci nisu, ajmo sad još teže. Ne, nego naučio si dosta, aj sad malo da te pustimo, malo da živiš jedan lep život. I pripremite se na to da u proseku upoznate 80.000 ljudi. Ne kažem, to je prosek. Ja lično smatram da ću u svom životu upoznati preko 100.000, zasigurno, jer prosto to upoznavanje ne mora da znači nužno da sam se ja ono, pozdravila i rekla to je to. Već to znači, mnogo ljudi sam ja rekla ćao, zdravo, imali smo mi tapove na kojima su dolazile hiljade, hiljade vas, što mi je jako drago. I ti ljudi se prosto računaju u to upoznavanje. Imate upoznavanje u smislu ako ste tri put ušli u istu radnju i vidjeli istu prodavačicu i javili se zdravo, to je isto upoznavanje. To može biti radnik na aerodromu koga ste vidjeli koji uzeo vaš pasoš i pitao vas gde idete. Znači, neko sa kim ste imali kontakt, zato otud i 80.000 ljudi. Joj bože, jako se odužio ovaj video, ja vidim da ćemo na kraju samo pričati o prvoj mudrosti, ali htjela sam da kažem da, ukoliko vašim drugaricama pokažete nekog dečka i sad one kažu, jao, pa deluje mi da on previše pije, jao, pa on izlazi previše sa drugarima, ne sviđa mi se sport koji trenira. Ništa nije važno šta vi nećete i šta se vama ne sviđa. Mnogo je važnije šta se vama dopada i sa čim možete da živite. I sa čim možete da živite, šta je taj kompromis koji ćete da napravite, šta je nešto što je vama ok, možda vam se ne dopada, možda bi se, sad gluposti, ali hajde tako, možda biste više volili da je vaš muž dečko pilot, ali je on, na primjer, bankar, nevažno. Tu su neke stvari sa kojima vrlo lako možete se pomiriti i kažete ok, sve jedno mi. Ali opet da pronađete šta su stvari sa kojima ne možete da se pomirite. Možda taj neko ne želi decu, a vi jako želite. Možda ne želite sa tim da se pomirite, skroz ok, odlazim, ja to neću. Ali onda ima neka stvar, na primjer, ukoliko je pušač, ja konkretno se ježim na to, ne volim, nikad ne bih volila da mi kuća miriše na cigarete, ali u slučaju da je to jako potrebno, rekla bih, izvolite, terasa, ako je već potrebno, u redu. Ne želim da budem taj tip žene koji će, znate ono, posle 20 godina braka da kaže, jao, evo, ja dan danas njemu govorim, pa ne možeš da pušiš. Pa čoveče, posle 20 godina čovjek će da nastavi da puši, a ti ćeš i dalje da mu govoriš, ma zašto pušiš, I na kraju se to sve svede na ovo i na generalni problem između ljudi. Tako da nije baš život ona lista za ili protiv, iako sam bezbroj puta, znači kao mala, za svaku veću odluku ja napravim listicu, ajmo za, ajmo protiv, ali opet kažem, nije baš sve tako crno i belo. Neki ljudi su meni došli kao gledalo. Kao gledalo da ja vidim sebi i da kažem, uff, ovo se meni ne dopada. To su obrisi mene koji nisu baš sjajni i...
ja sam srećom, evo stvarno ja sad to pričam, ja sam srećom prepoznala te neke stvari nesvjesno, bez da mi se desi nešto gore, promenila i rekla meni se ovo ne dopada, a ja malo da poradim na sebi, da poradmislim zašto to radim i da kažem sebi nemoj, ajde drugačije. I to je taj rad na ličnom razvoju. Mnogo je meni lakše da kada pričam sa vama, mislim da je to nešto što možete više da usvojite, da pričam o sebi, iako je meni sve jedno. Da li ćeš ti sada da znaš kako sam ja to nešto kod mene promenila, da sam ja sad bolja osoba ili ne. Ja imam toliko dug put da radim na sebi da nema kraja, stvarno nema kraja. Ali samo ta svjesnost, da budeš svjesan koliko ti imaš nekih svojih stvari na kojima treba da radiš, na odnosima, stvarno mislim da nema kraja. Toliko mi kao ljudi, mislim da tokom godina svega i svačega što se događalo, nosimo i te neke korene i sve što je ranije rađeno i to sve mora da se čisti. I zato su i potrebne te lekcije. Postoje uvek ljudi, na primjer nastavnici u školi, to je najbolji primjer jer u školi upoznati, ja mislim, najviše ljudi, jer isto se važe svi ti nastavnici, tetkice u školi, domar, to su sve ljudi koji ste vi upoznali tokom života. I oni su vam prve lekcije uglavnom i mora da postojite neki profesor koji je samo toliko bezobrazan da bude, se zapitite zašto je ovaj baš meni zapao. Ali onda ćete mnogo više da cenite dobru učiteljicu. Ja sam imala tu sreću da imam najbolju učiteljicu od 1. do 4., najbolju razrednu od 4. do 8. i najbolju mentorku u srednjoj školi, tako da sam stvarno jako zahvalna na tome. Pominjala sam detinjstvo, želim da se osvrnem na to. To je jedan od najvažnijih perioda u životu. Mnogi ljudi misle da nije. I čitanje ovoga će vas navesti, ja sam sigurna, da budete bolji čovjek, da budete bolji roditelji, što je glavna stvar. Znam da verovatno ima ljudi koji prosto ne žele da imaju decu, imaju drugačije mišljenje, to je skroz okej. Ja govorim iz svoje perspektive, ja sam neko ko želi da bude roditelj, želim da budem najbolji roditelj, ali ne u smislu hajde da razmazimo dete i to je to. Ne, hajde da pokušam da nekako napravim to detinjstvo u mom detetu da odrasta kao ja. Da nema toliko tih nekih trauma, nisu to ni traume, ali prosto kompleksi i stvari koje mogu da se stvore nesavjesnim roditeljstvom, tačnije nesvjesno. Koliko je vaše okruženje i vaša porodica uticala na to kakav ste vi čovjek? Kod mene jedino istinito odgovor, 100%. Jer što oni 100% vas kreirali. Šta se to znači? Mi svi imamo slobodnu volju, svako bira neke određene stvari u svom životu. Ali, isto tako, ja bih bila mnogo drugačija Nađa da sam odrasla, na primjer, na drugom kontinentu. Da sam odrasla u Aziji, da sam odrasla u Americi, da sam možda usvojena, da sam, znači, 100 nekih različitih stvari, svašta je moglo da se dogodi, ja bih bila skroz drugačija osoba. Pogledajte prethodni Girl Talk, znate priču za dva blizanca. To je tako, okruženje je mnogo važno i to je stvar koju stvarno treba da znamo prije nego što na ovaj svijet donesemo, tačnije, da, donesemo jednog novog čovjeka. Dok ste mali, dobijate ta životna uputstva koja će kasnije prerasti u te vaše vrijednosti, uverenja. Ukoliko ste bili, na primjer, u porodici u kojoj je bilo puno dece, možda su vam roditelji govorili, deca su radost sveta, nisi, ono, treba u životu imati što više dece i prosto vi smatrate da je uspjeh imati 3+, znači što se tiče dece. Onda imate nekog, na primjer, koji je imao 3 dece, ali je pričao svoj, joj, nemojte toliko dece, nećete se fokusirati na svoj život, na sebe i to. I onda vam je možda veći fokus karijere. Znači, ishodno tome kako ste odrasli, u kojoj sredini, drugačiji je nivo uspješnosti za vas. I sad ako me jako zanima, da li imate neke kratke rečenice koje su vam pričali kada ste bili mali? Nešto su vam ponavljali, kao ovo treba da znaš u životu. Ili znate ono, jao, vidjet ćeš kad odrasteš. I onda sad svi mi zamrzimo taj, znate, decu bre koja hoće da ostanu Peter Pan do kraja života. Pa čovječe, ne. Znači, ne možeš nikako to ostati i nemoj da dozvoliš da svoje dete sputavaš na taj način. Ja opet pričam kao neko ko nije roditelj, već nešto o čemu ja sada razmišljam. Sputavaš nekoga, možeš čak da sputavaš i svoju sestru ili svog brata ili nekog sebi bliskog koji je možda mlađi od tebe, sputavaš ga na način vidjet ćeš, težak je život, ovo je ovako, ovo je onako. Na taj način možda i nesvesno utičeš negativno na nečiji život i ima toliko roditelja koji nesvesno uđu u to roditeljstvo, što je skroz okej. Prosto ja sam bila štreber u školi, štreber sam i po pitanju tih stvari, volim sve da iščitam. Pravit ću mnogo grešaka, to je sastavna stvar, čak mislim da to nisu ni greške, nego prosto na neke stvari obratimo više pažnju, na neke manje, mislim da je to skroz okej. Smatram da je to jedna od najvažnijih uloga u životu, ko se za tu ulogu prosto odluči, jer kao što znate, glumac se ne prijavljuje za svaku ulogu, već za onu koju on želi. Tako da ukoliko je roditeljstvo ta stvar, mislim da se predstavlja kao jako lako. Mislim da to nije. Kao i neko ko, kao opet kažem, znači niti imam decu, niti išta, mislim da uopšte nije laka stvar, da postoji mnogo odricanja i da mislim da u budućnosti bi bilo mnogo bolje da
Umesto što učimo, to ću zauvek pričati valjkaste crvi i ostale stvari, znači koga zanima, učite. Jako mi je strašno da žena dođe do 20 i nešto godine i da ne zna apsolutno ništa o stvarima koje su istinski važne. Sutradan treba da donesemo dete na svet. Kako? Ko nas je tome učio? Ja tek kada su moja drugarica oko mene, kad je počela ta tema prosto da se kreće i u društvu i svuda, kad sam počela da slušam neke stvari koje sam čula, bukvalno sam bila, rekao, ljudi, zašto nama ovo niko pre nije rekao? Mislim, razumem, to nije bilo naše interesovanje, to je skroz okej, ali mislim da bi bilo normalno da poguramo sve to, da li da ta neka škola postoji online koja postoji i koja je odlična, ali bilo što da nekako lakše dođemo do tih informacija koje su nam od velike važnosti za život, za to kako šta ćemo mi sutra da uradimo. Jer da li ćete nešto raditi na poslu, ja opet kažem, doći moment penzije, to je to, a nekako pa da je ponta da izvedete decu na pravi put, jer su tu za ceo život i sve što uradite u detinjstvu zapravo će uticati na njih. Ne moraju samo roditelji da greše, mogu da greše vaspitačice, nastavnici i mnogi drugi ljudi koji zapravo formiraju vas na neki način. Znate, ono, rekli ste da jako volite crtanje, tako meni, na primjer, bilo u osnovnoj školi, i onda dođe nastavnica, recimo likovno, i kaže, pa ovo je bez veze. Mislim, kao, nemaš ti neki talent, mislim, moraš i u dizajnersku, i kad bi otišao u dizajnersku, kao, pa to ti je loše plaćati posao, nemoj ti time da se baviš. I time, možda taj neko utiče na tvoj život, i bukvalno te formira da ti napraviš tu odluku da nešto ne želiš. I možda je ona nesvesno, možda je ona žela time da se bavi, pokušala je, tu nije bilo novca i onda je rekla da pomognem drugima da se oni ne bave time. Ali time previše ulaziš u tuđi život. Pusti me da donesem svoju odluku, pusti me da pogrešim, makar će kaže moje je, neka je, moje najdraže je. Upravo je to poenta, da pustiti drugog da izabere. Jer namera može biti duboko iz srca, ali nekako je potkrepljena njenim razočaranjem, koje ja u životu nemam. Recite malom detetu da nešto ne može, a pitat će vas kako, a zašto? Kako ja to ne mogu? Ako može neko drugi, kako ja ne mogu? Ja mogu to. I cela poenta ovoga, samo krenite danas. Pre neki dan isto sam tako pričala o tome šta vas deli od nekog koji je uspeo. Deli vas samo jedna odluka i jedan dugačak rad. Rad ćete imati i ovako i onako, ali ta odluka, odluči da hoćeš to nešto. Želiš da kupiš stan, odluči da želiš da ga kupiš i kreni da radiš. Možda će nekom trebati 2 godine, možda će nekom trebati 10, to je skroz u redu. Imaj odluku, imaj želju, sad je vreme kada o tim stvarima treba da se razmišlja. Ako možeš pozitivno da utičeš na nekoga, utiči. Ako ćeš nekog da ugnjetavaš, nemoj ni da pričaš. Bukvalno zaobiđi, tako. Znate, čujete nekog, na primjer, ranije je to bilo popularno da ima mnogo dečaka koji hoće da se bavi igricama i onda dođu stari i kažu, pa ti si lud, ma to ne može, ma to ovo, ono. Na kraju danas e-sport je nešto što apsolutno postoji, gde apsolutno ima dosta novca i zato i kažem te stvari, ako ne znaš ništa o tome, pusti, druže, nema veze. Znači, ne moramo svi o svemu da znamo, to je skroz legitimno i apsolutno normalno. Ti ne znaš nečiji potencijal, taj neko drugi ne zna tvoje, nemoj da gaziš tuđe snove. Jedan od mojih životnih izazova jeste učenje o prijateljstvu i to je nešto čemu ću ja učiti do kraja života, prosto to je tako. Smatram da svako treba da radi i da sebe nekako analizira. Ja generalno kada bi se me uporedili sa nekim drugim, mnoge stvari ne biste uopšte ni videli ni shvatili, mislim da svako od nas je jako kompleksna ličnost i da neko drugi koliko god imao i neki uvid da mu sve ispričate, to što ja kažem možda nije to kako je zapravo. Možda ja imam pogrešnu percepciju u svojoj glavi. Zato ne volim da kažem ja nešto jako volim, a ja nešto ne volim uopšte. Ja ne znam, ja stvarno istinski, to je ono što sam već i pričala, ja stvarno ne znam da li to volim. Ja i dalje nekako pokušavam da saznam sve o sebi, da vidim da li je to stvarno tako. Pogledajte svoje prijatelje, jedan sigurno podstiče, na primjer, da budete kreativniji, jedan da više radite. Treći je možda sanjar koji možda ne radi baš toliko, ali ima velike snove, onda vas gura da sanjate tim nekim stvarima koje možda nisu toliko realne, ali nema veze. Tako da, gledajte šta je u vašem okruženju, ako nemate takve prijatelje, ljudi, menjajte krug, rastite, nemojte da dozvolite da vas neko drugi vuče na dno bez razloga. Ja želim da napredujem, ja ću da napredujem, a drugom, kako da vam kažem, srećne nove godine i praznici, idemo dalje u novu godinu. Sada zamislite da je život more, a vi ste brod. Prosto život logično će vas gurati i po talasima i po burama, po najlepšim danima gde sije sunce. Ljudi koje srećete će vam biti svetionik, kompas,
nešto što će vas navesti na koju stranu dolazite, kako da izbegnete tu moguću buru. I oni će zapravo biti to nešto što vas drži na površini da stignete do te neke vaše krajnje destinacije. Neko će ući u vaš život samo da vam osvetli put, da vam kaže treba tu da idete. Ja sam toliko zahvalna, znači toliko, evo, koliko se nađem. Zahvalna sam na nekim ljudima koji su ušli samo kao onako tračak svetlosti koji bi vam rekao tu da idi. Nije mi stvarno niko rekao, e, tu da idi, ne. Nego su kod mene onako, srela sam ih možda jedan ili dva put, ali su na trenutak u meni probudili nešto i to nešto je dalo možda odgovor na pitanje na koje sam ja tražila odgovor nedeljama, danima, možda čak i godina. Nekad prođe vrijeme dok mi shvatimo da nam je neko pomogao. Prođu godine i onda se mi vratimo nazad, kažem, čekaj, pa meni se to možda desilo, meni to možda već bilo rečeno na neki način, samo što ja možda nisam razumela taj znak. Isto tako, svašta može da vam se dogodi, da imate znakove pored puta, ali da ne umete da ih pročitate. Meni se isto to desilo par puta i tek sam kasnije shvatila pravo značenje i to je skroz okej. Za kraj, setite se svega što znate o ovom životu. Od toga kako da držite kašiku, kako da vozite auto, kako da vozite bicikl, kako da hodate, da upalite kompjuter. Znači, sve to vas je neko naučio. Neko koga ste sreli tokom vašeg perioda prosto na ovoj zemlji, tokom ovog života. Nije sve uvek sjajno i bajno i nećete uvek upoznati ljude koji će izvlačiti najbolje iz vas. Poenta je da se prispitamo unutra, da se zapitamo šta i kako može bolje. Ja bih sada mogla da pričam još 2 sata sa vama, ali za sada je ovaj Girl Talk gotov, ne brinite, bit će ubrzo još jedan deo. Zanima me da čujem koje su rečenice koje ste vi non-stop slušali kada ste bili mali i da li su možda neke od tih rečenica uticale na vas i na to kakva ste vi osoba sada. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video, nadam se da uživate u praznicima, jako sam srećna što pričam o temama koje su meni toliko važne, koje sutradan stvarno nekome mogu da pomognu i mogu da znače. Pričajte sa nama u komentarima, slušam vas. Hvala vam puno što ste gledali ovaj video i vidimo se sutra sa novim. Ćao ljudi!